Dobar dan! Zdravlje pre svega. Šta god da radite i ove subote popodne, odvojite vreme, gledajte nas vašim očima, na vašem studiju B, da biste saznali koliko život može da bude težak kada se neki problem sa vidom ne reši, a koliko lep i lak kada se reši. Aranđelovac dominira u ovoj emisiji. U stvari, umesto da u subotu popodne, recimo, odete do Aranđelovca na izlet, vi gledajte kod nas, pa je Aranđelovac došao vama u kuću. Slučajnost je da je troje naših gostiju koje imamo u studiju iz Aranđelovca. I idemo obrnutim redom. Prvo krećemo od najmlađeg gosta, Nikolina Jemrić. Dobro jutro, Nikolina, ili dobar dan. Izvini što sam rekla jutro, ne znam šta mi bi. Ja se malo kasnije budim subotom. Ti si ustala odavno, da? Da. Koliko godina imaš? 6. Ti ćeš sad u školu ili čekaš sledeću godinu? Sad si u predškolskom, jel? Da. Imaš mnogo lepe naočare? Da. Da, vrlo sam uverena, Nikolina. Možda zbog maminog prisustva. Aleksandra Jemrić je sa nama. Dobar dan, Aleksandra. Stvarno ste nam došli iz Aranđelovca. Da. Nije vam bilo teško da posvedočite svojim primerom u stvari? Nikakav problem da dođemo da potvrdimo svu priču i sve najbolje o svetom vidu. I sad upoznajemo se i polako pričamo ko je odakle došao, kaže gospodin Rodoljub Zečević, pa ja sam iz Aranđelovca. Dobar dan, hvala što ste tu. Stvarno jeste. Ja sam rođen u Aranđelovcu, a došao sam, trenutno živim u Maloj Moštanici. Čekajte, pa vi ste iz Banje došli u centar Beograda da rešite svoj zdravstveni problem. Pa ja sam došao, ne, ja sam u Beogradu već bio, nego sam rodom iz Aranđelovca. Pa to mislim, da. A došao sam iz Male Moštanice, pošto živim u Maloj Moštanici tu. To mi je jasno, da. Nije daleko, je li blizu je, ali Aranđelovac mi je u srcu uvek. Aranđelovac je nama važan sad kao simbol zdravlja, ali se vraćamo iz te lepe Šumadije u centar Beograda, u Dovračinu ulicu, u specijalnu bolnicu Sveti Vid. Danas nam je tema katarakta i nemojte da vas čudi što je Nikolina tu, jer katarakta može da postoji kod dece. To sam naučila od medicinske direktorke Svetog Vida, doktorke Marine Dragović. Dobar dan. Dobar dan, Sanja. Hvala što ste nam došli. Da odmah razvejemo sve nedomice koje postoje. Mene ste naučili, ja verujem da ćete to otkriti mnogim našim gledaocima, kako je moguća katarakta kod male dece. Obično mislimo da je to neka staračka bolest ili bolest poznog doba. Nažalost, eto, malo se priča o tome, a postoji. Katarakta po definiciji jeste svako zamućenje prirodnog biološkog sočiva. Ne pita kad će se desiti, znači ne pita za uzrast, javlja se od najmlađeg doba, može da se javi kao urođena kongenitalna katarakta ili stečena tokom života i ona koja ide sa nekakvim godinama, to je ta nepopularno nazvana senilna katarakta kod odraslih osoba. Kod malih beba, dakle, najčešće se uoči na početku, odmah prilikom rođenja deteta, a ponekad ona može biti diskretno zamućenje, znači ne mora biti bela zenica što odmah upada u oči, već može biti neko diskretno zamućenje koje se vremenom sa rastom deteta tokom nekoliko meseci zamuti, tako da zatvori centralnu osovinu, odnosno prodor svetla u oko i na taj način blokira razvoj vida, tako da se mora onda kada zatvori centralnu osovinu, to je taj moment za hirurgiju. Inače, uloga prirodnog sočiva, sočivo mora biti transparentno, mora biti prozirno, elastično, ono se promenom svog prečnika prilagođava predmetima koje gledamo, dakle vid na daleko i vid na blizu, je oštri ukoliko postoji normalna funkcija akomodacije našeg prirodnog sočiva. To se vremenom od 40. pa dalje gubi, a inače sa nastankom katarakte takođe se gubi i na taj način se prilikom operacije gleda da se ubaci sočivo koje će na najbolji način, zavisi od osobe, da tako od potreba, nadoknaditi tu osobinu koja je izgubljena. Da li može katarakta da dovede do potpunog slepila? Da, naravno. Samo što je to na svu sreću privremeno slepilo. Katarakta može da se skine ta mrena. Potpuno, kada zamuti sočivo, to je praktično slepilo. Možda reakcija samo na svetlost tamu. I nekada je to bio stav oftalmologije, boga mi, do skora, do osnivanja Svetog Vida, dok nismo uveli savremene mogućnosti lečenja katarakte, to je bio stav da se pacijent prvo svesno uvede u stanje privremenog slepila, dakle totalno zrele katarakte, potpunog zamućenja,
tada počinje da zavisi od drugih osoba, gubi posao, upada u depresiju, povređuje se, dakle to je rađalo mnogo, mnogo komplikacija, ali to je zahtevala stara operacija katarakte, da se očivo potpuno bude zrelo kako bi se u celosti izbacilo i to je zahtevalo dramatičnu hirurgiju sa velikim rezom, sa ušivanjima, sa postoperativnim astigmatizmom i sa brojnim komplikacijama. U svetu se stalo na put tome još 70. godina, a sa ulaskom Svetog Vida, od početkom rada Svetog Vida, i ovde smo tome, nadam se, stali na put i zaustavili te stare stave. Čućemo evo dva svedočenja, u stvari tri danas o tome. Samo hoću još kratko da vas pitam po svom sastavu, po strukturi, šta je katarakta u stvari? Je to naše neko prirodno tkivo? Ili... Da, to je prirodno biološko sočivo koje se muti. Da dođe iz bilo kojih razloga putem starenja, poremećaja, promene u metabolizmu, uticaja faktora sa strane, zračenja, drugih metaboličkih momenata ili od samog rođenja, kada su različiti faktori tokom trudnoće, bilo virusi, bilo nekakvi nepoznati uticaj, uticali da se to biološko sočivo počne da muti, da se te proteinske mase zamute i da ono postane neprozirno. Ljudsko sočivo mora biti prozirno i propuštati svetlost i vršiti svoju ulogu akomodacije, odnosno promene rečnika. Hoću prvo sa gospodinom Zečevićem nekoliko reči. Kad je vama počela da se pojavljuje katarakta? Pa, pravo da kažem, ja sam kratkovid od rođenja. U stvari, negde tamo u 7. i 8. godini sam primetio da slabije vidim na daljinu i tako dalje i onda smo otišli u ono vreme kod očnog i shvatio sam da sam negde minus 0,25, minus 0,50 bio. To još nije strašno. To još nije bilo strašno, jasno. Vremenom, posle kako godine idu gore, osetio sam malo da ne vidim oštrije na daljinu, da obrise likova, ne vidim oštro. Koji je 30-ak godina već ili kasnije? Pa to je već kasnije, da. To je možda bilo, eto, pre, na primjer, 10 godina. 10-11 godina, prvi put kad sam to primetio. Čitao sam dobro, pisao sam, crtao i tako dalje, sve bez naočara. Međutim, kad sam primetio da i to mi već stvara neki zamor i da ne mogu dobro da vidim, da moram još da se sagnem, onda sam otišao pa sam uradio 2007. 2006. u jednoj klinici kataraktu desnog oka. I posle toga smo imali nekih obaveza, putovali napolje i tako dalje. I kad smo se vratili nazad, primetio sam sad zadnjih par godina da mi postepeno pada vid i na levo oko. A još više me je zabrinulo to što noću kad vozim i kad se mimo ilazim sa kolima, sa autobusima, naročito tim nekim većim koji imaju jače farove i tako dalje, ja se osjećao jako nelagodno. Jednostavno nišanim, znači onu neku belu crtu i tako prolazim kola tih sekundu, dve. Nije bio pouzdan. Nije mi bilo prijatno i nije bilo pouzdana priča. To je dakle bio problem. Doćemo do rešenja. Do toga kako ste otišli na Sveti Vid, ali hoćete da čujem kako je otkriven problem, to je, vi ste bili svesni svog problema. Da. Nikolina nije mogla da kaže, vi ste kod nje primetili probleme još dok je bila bebica. Da, kad je imala 6,5 meseci, primetili smo da je levo oko šeta. I zbog toga smo otišli kod očnog lekara u Kragujevac. Oni su nam rekli da nismo za njih, da je problem veći i uputili nas u privatnu kliniku Sveti Vid. Znači, bolnica u Kragujevcu nas je uputila. Mi smo zakazali kod doktorke Marine pregled, tad je Nikolina imala nekih 10,5 meseci. Kad smo zakazali pregled, otišli smo, urađen je pregled u totalnoj anesteziji i doktorka je izašla i rekla da Nikolina ima katarakt. Sad ne mogu se setiti, mali je procenat bio koliko je dete videlo i zakazali smo operaciju. Nezgodna situacija, ona ne ume da kaže. Nezgodna, mnogo situacija. Ne ume da se požali, njoj je to skoro pa prirodno. Ti se ne sjećaš ničega toga, ne jel da? Ne sjeća se, ona je bila je beba. Bila je mala, da. Ali dobro, sad već, kako bih rekla, drugim očima gledamo na ceo problem. Da, samo da se zadržimo kratko na toj dijagnostici kod dece. Dakle, kad ste radili dijagnostiku kod gospodina Zečevića, on je, hvala Bogu, odrastao i može da se uradi bez anestezije, dete mora da se umiri, jel da? Da, kod dece uvek praktikujemo, to mama zna, prvo pregled u opštoj anesteziji, da se i roditelji informišu, pošto dolaze pacijenti sa različiti slučajevi, ponekad je malo oko, mikrotamus, ponekad nešto ne može da se uradi. Dakle, mi potpuno smirimo dete. To je laka inhalaciona anestezija
I onda profesor Pavel Rostival, koji radi ove procedure i pregled uopšte anestezije, koji se bavi decom i ovim operacijama katarakte već 20 godina kod nas, onda on da saopštenje da li jeste i koliko može da se čeka, tako da je to ono što ja prenesem i objasnim roditeljima i onda u dogovoru sa njima se zakaže neki termin ukoliko roditelji tada nisu razmišljali u tom momentu da se istovremeno u istom danu uradi operacija, što se inače radi, to je mogućnost koja postoji, znači operacija iza pregleda. Mi smo se dogovorili već u sledećem terminu kad je imala kompletne pedijatrijske nalaze, uradili operaciju katarakte na oba oka. To je ono što je vrlo važno, da se daju uslovi za razvoj binokularnog vida i to su osnovni postulati, dakle, koji su počeli još davno, pre 20 godina sa osnivanjem Svetovida, kad je ušla operacija katarakte na savremeni način, dakle, fakoemulzifikacija. Kako se to tačno radi? To je ultrazvučna operacija, operacija malog reza. Nema noža, nema krvi, nema noža, ušivanja. Samo mala incizija, jedan mali, da tako kažemo, otvor koji je 2 mm, veličine 2 mm, kroz koji se aplicira sonda kojom se aspiriraju sočivne mase i potom se... Ukoliko isisate to, je? Tako je, tako je, raspiju se ukoliko je to zrela katarakta, starija katarakta, ukoliko ljudi obično, mi smo naišli na strašno zrele katarakte, ove bele katarakte, katarakte kao stena koje su čekale da sazru. Tako da je tu bio je moment, znači, ultrazvučnog razbijanja i aspiracije sočivnih masa, a potom kroz isti taj otvor aplikacija, odnosno ubacivanje malenog savitljivog sočiva koje se u oku otvori. To sočivo je po izboru pacijenta, može biti multifokalno, da bi kod ljudi se nadoknadila izgubljena funkcija akomodacije, da bi mogli bez naočari da vide i na blizu, da čitaju novine bez naočari i da vide na daljinu. Dakle, to su osnovi fakoemulzifikacije koje smo uveli još pre 20 godina, ali istovremeno mi smo uveli binokularnu, istovremeno operaciju katarakte na oba oka, kako bi kod male dece stvorili uslove da se razvije binokularni stereovid, a kod odraslih osoba dali mogućnost da se nastavi taj binokularni vid koji je bio prekinut. U nekim slučajevima, kao što imamo kod gospodina Zečevića, on je došao već sa jednim operisanim okom, tako da nismo imali taj zgodan moment da primenimo multifokalno intraokularno sočivo, čime bi se oslobodio svojih naočara. On je rekao, ja hoću neki mali minus, to je nešto što je diktirano prethodnom operacijom, kada mi nismo mogli da primenimo sve ove mogućnosti savremene hirurgije. Kako gleda Nikolina, da vidite kakve su njegove naočare. Lepše su tvoje, ali da? Mislim da su tvoje lepe. Mogli biste da probate. Dakle, niste mogli da ono što je već urađeno ispraviti. Tako je. A operacija katarakte, upravo zato što je to operacija malog reza, minimalno invazivna, traje 10 minuta, dakle, kod odraslih u lokalnoj, kod malenih se radi u opštoj anesteziji, jeste jedan neraskidiv deo refraktivne hirurgije. Znači, hirurgije kojom se koriguje dioptrija. Što će reći? Da se ovaj postupak operativni primenjuje i kod ljudi koji nemaju kataraktu, gde nemamo zamućenje sočiva, gde postoji samo želja da se oslobode naočari, a nisu kandidati za lasersku proceduru jer im je 40 i više godina i potrebne su naočare za čitanje. Na taj način, ovim postupkom ubacivanje multifokalnog intraokularnog sočiva, mi ove ljude oslobađamo zavisnosti od nas. Sve je sad dobro, vi dobro vidite. Ne, ja vidim odlično i da vam kažem, operacija, ja sam prvo, moram da kažem, kad sam već došao ovde, naravno. Znate kako, oko nema rezervne delove. Prema tome, ljudi moraju da debelo razmisle gde će da odu i kome će da daju poverenje da im radi nešto na očima i tako dalje. Dobro što ste vi to rekli, jer ne bi bilo korektno da smo rekli mi, a znamo... Ne, ja to moram da kažem, ja to govorim svuda već, da vam kažem, već godinu dana, ali odluka mora da bude stvarno vrhunska, da čovek se opredeli tamo gde će to da dobije vrhunski kvalitet, gde će to vrhunski da se uradi sa medicinskog aspekta. I tvrdim, pošto sam bio i u privatnoj klinici ranije, pa sam išao u neke državne institucije, neću da ih imenujem, pa sam doživao neke malo bahate odnose i drske ono, pa onda, pošto ja znam da odgovorim i više nisam imao poverenja da bilo šta radim tamo i tako sam na neki način došao u Sveti vid.
ljudi su to, prvo moram da vam kažem, prvo tamo taj kadar vrhunski, mene yes. radio profesor Rosival, lično, znači, 5 do 7 minuta sam ležao na onom stolu, više sam se ja neprijatno osjećao kad sam legao nego to što je čovjek radio sve. Yeah. Postoperativno 4 kontrole koje sam imao, 5, sve su bile savršene, znači krvni sudovi, pritisak oka, sve to bilo potpuno funkcionalno i mogu da vam kažem da sam progledao. Recimo, da je to najbolje rečeno. Kako da ne, čak mi se desi da krenem iz kuće, sednem u kola i setim se na posljedno par minuta i se ponovno naučim. Onda me supruga natrala da kupim još jedne naočare, pa jedne držim u kolima. Pa jeste, zato što vozačka dozvola mi glasi na nošenje. Slušajte ženu, žene najbolje znaju. Pa dobro, još par minuta mi ostalo do kraja. Hoću samo da čujemo još jednu Nikolinu i mamu, pa da onda polako zaključimo priču. Nikolina, ti sada dobro vidiš. Da. Lepo čitaš. Znaš da čitaš pomalo, jel da? Čula sam. Pišeš, crtaš. Jer voliš da nosiš naočare? A će morati ona da nosi naočare i dalje? Ona ima operaciju 2011. Katarakte, 2012. Strabizam. Jel treba još nešto da se radi? Treba da se uradi, to će doktorka Marina da potvrdi. Aha. Lasersko skidanje dioptrije, jer mora. Aha. Ne zbog nje, nego što mora tako da ide. Se uradi, da. Tako ide redom. I to planiramo, ako ne u toku ove godine, već početkom sledeće godine. Ste vi zadovoljni sada? Da. Vi kod kuće imate i bebicu i nije, ne bi vam bio lak život da morate da nešto dodatno brinete o Nikolini? Ne, ne bi bilo lako. To bi bilo lako. Zaista ne bi bilo komplikovano. Lako. Ovako je potpuno samostalna. Da, zahvaljujući doktorka Marini i specijalnoj bolnici Sveti Vid. Timu, da. Dobro, to je stav kuće. To je stav kuće koji smo mi uveli vezano za ovu Nikolininu priču. Jer ovo je ilustrativan primer za sve roditelje i za dobar deo lekara. Šta znači operacija katarakte kod dece? Ona istovremeno znači i ubacivanje odgovarajućeg sočiva. To je primereno onom uzrastu. Znači, mi korigujemo dioptrijski problem koji postoji u tom momentu, dajući šansu da se razvija vid. Mnogi oftalmolozi pitaju, a šta onda kad se detetu vid razvija? To je uslov da se razvije vid. Mi hoćemo da stimulišemo razvoj vida sa rastom deteta, sa rastom oka. Naravno, kad je mala beba, tada je najintenzivniji rast oka, promenit će se i dioptrija. Jedan pola milimetra rasta dužine očne jabučice je dioptrija i. Naš trend dalje, postoji praćenje, znači to je obaveza da dete od nekoliko meseci, godine dana, znači od prvog dolaska do polaska u školu, do završetka razvoja vidne funkcije, ispratimo i primenimo sve ono što treba da bismo u svakom momentu davali dobre uslove za dalji razvoj vidne funkcije. Ona ima dobar vid, solidan vid sa ovom korekcijom. Da. Mi sada pratimo koliko dioptrija raste, jer to je očekivano da će rasti i u onom momentu ona sada nema preveliku dioptriju koju ne može da koriguje naočarima. Znači sada još uvek može dobro korigovati naočarima, a laserska procedura se primenja onda kada ne možemo da postignemo efekat. Znači mi možemo da razmišljamo o laserskoj proceduri i o daljoj operaciji skleroplastike ukoliko primetimo da imamo preterani porast dioptrije, odnosno porast očne jabučice. To se naročito primećuje kod dece koje su prevremeno rođena. Kod njih imamo trend porasta dioptrije, to je nešto što o čemu pišu knjige. Znači, yes. To je poznata. Znamo i iz okoline. Hteli se nešto još kao pacijent? Pa hoću još nešto, baš mi je na vrh jezika. Moram da kažem da specijalna bolnica Sveti Vid, prvo da se zahvalim, evo, sutra će biti sticajem okolnosti, tačno godinu dana kad sam ja operisan. Ja sam operisan 7.4.2016. To prateće medicinsko osoblje tamo u Dobročinu, savršeni ljudi, savršene medicinske sestre i ovi drugi, veoma uslužni, predusretljivi. Verujte mi, ja, na primjer, na ubod igle, ono vađenje krvi koje sam tamo radio, te sve pripreme tih analiza, ja sam na to kao svaki muškarac, jel? A tamo mi je jedan mlađi momak izvadio krv da nisam osjetio i ja sam skočio i rekao svaka čast. Čovjek me valjda gledao, mislio šta je sad sa njim. Šta je to posebno uradio. I eto, taj vrh tih doktora koji zaista vam kvalitetno sve urade i nemate nikakvih problema. Ne mislite o tome, da. Pa bio je profesor Rosival, je bio naš gost više puta ovde, on je bio specijalni savjetnik za oftalmologiju u Češkom ministarstvu, to je austrougarska tradicija medicine. Zamislite kad neko do te pozicije dođe da je prvi oftalmolog jedne takve zemlje, onda vam je jasno koliko je dobro što ga imamo ovde.
šta sad biva dalje? U stvari, vi se spremate polako za tu operaciju, da. To smo rekli. Hoću da vas pitam, pošto znam iz prve ruke, kako izgleda živeti sa problemom vida. Jeste li u bilo kom trenutku imali psihološku i emotivnu muku zbog toga što Nikolina je imala ili ima taj problem? Najgore je bilo u tom periodu od prve kontrole, znači nekih mesec dana, aha, od prvog pregleda do zakazivanja operacije do termina. To mi je najteže palo psihički. Posle više ništa toliko? Posle sve je bilo lakše, jer primetili smo da je se detetu vratio vid, da počinje predmete da uzima svojom rukom, čak je i prohodala odmah posle operacije. Do operacije nije bila prohodala. Znači, to je bilo godinu dana je napunila kad je bila operacija. I posle toga je ona tek prohodala i videli smo koliko je dete samouvereno. To je najvažnije. Jemrici su mnogo, mnogo srećna porodica, tu ispred je i tata i samo bebu nismo doneli, ali bit će prilike kad bude završena i ova operacija. Dobro, završit ćemo sa doktorkom Marinom, kao i uvek, ona uvek ima poruku za pacijente. Ja moram samo Nikolinu da pitam, hoćeš da menjaš naočare, jel ti menjaš naočare kako menjaš garderobu ili imaš samo te crvene? Jel imaš još neku boju naočara? Nosiš stalno crvene. Samo ove crvene. Samo crvene. Da. Tražim sad za prvi raz da ti kupim u raznim nekim drugim bojama, pa da budeš ne samo najlepša devojčica u Aranđelovcu, nego i najmodernija. Ako Bog da, nećemo ni nositi neće naočare. Pa da, ona neće ni nositi naočare u stvari. Ona čak može i da dođe na nulu prema tome. Da. Pa to naočare je ideja. Jel nam to smetnja. Cilj u stvari, jel da? Nama je cilj da dete što oštrije vidi. Sa naočarima ili bez. Mi negujemo vid kod deteta, laser se primenjuje onda kada ne mogu naočare ili kad dete izbegava ili kad postoje medicinski razlozi. A ona je inače lepa, pametna devojčica i mi ćemo pratiti šta bude trebalo da se radi u svakom momentu, uradit ćemo samo ono što je najbolje. Samo neće mogu da priča. Nema u svetom vidu doktor za jezik, ima samo za okice. Je li bata ili seka kod kuće? Ko je kod kuće? Bata. Bata, kako se zove bata? Đole. Je li ga voliš? Da. Kakve oči Đole ima? Plave. I zdrave. Da. Dobro, doktorka, dakle, poruka je ako postoji naznaka katarakte, pa i ako ne postoji, na pregled obavezno. Ovo što je mama rekla jeste upravo to što postavljaju pitanje mnogi oftalmolozi i roditelji, zbunjujući moment, sačekajte da dete pođe u školu, pa ćemo onda operisati kataraktu. A mi gubimo svo ovo dragoceno vreme kada dajemo šansu detetu da razvije vid, jer ono nema normalne uslove za razvoj i motorike i za socijalizaciju, boravak sa drugom decom, učenje slova, dakle drugih kompletan nekih razvoj može da motivacija zbog toga, koja u životu postoji, oduzima se jedan dobar deo detinjstva, a ono što je najvažnije sa polaskom u školu, ukoliko se tek onda uradi ovaj hiruški zahvat, dete je već daleko slabovido i onda više nemamo mogućnosti da se borimo protiv slabovidosti. Otuda značaj preventivnih otkrivanja i intervencija u ranom predškolskom uzrastu. Rodoljub se mori za reč, kao jedini muškarac ovde. Ne, ja sam trebio još nešto da odam, baš slušam doktor Kumarino. Moj stric je uvek govorio, kad je u pitanju nešto, nađem neki preparat, nešto pa mu kažem, evo, našao sam tamo to i to, ali znaš, čiče, malo je to skupo. On kaže, sinovac, kad je u pitanju moje zdravlje, ništa nije skupo. Hoću da kažem da ljudi treba da idu, ako leče kataraktu i sve druge bolesti koje su vezane za oko, treba da idu tamo gde mogu da dobiju vrhunsku uslugu. Ne trebaju da razmišljaju o tome šta to košta, koliko košta. Ljudi potroše pare na godišnje odmore i na uzimljene kredite za ovo na i ono. Razne gluposti, na razne gluposti, da izvinete. Znači, uzeti kredit za oči kao što sam ja uzeo, ja sam uzeo lepo i došao i platio i praktično otplaćujem rate. Ali zato imam sređeno oko, nemam nikakvih problema, vozim lepo. Znači, čovek ne sme da se povede tim momentom šta košta. Kad je u pitanju zdravlje, ne košta. A inače neko šta zna, ima i čitav niz pogodnosti oko tog plaćanja. Treba doći tamo gde dobijete vrhunsku. Drugo što u svetom vidu vam daju najsavremeniju tehnologiju sočiva, najzadnju generaciju, zadnje ovo ono. Prema tome ne dobijate neke polovne iz kojih, ne znam, tako sumnjivih porekla država. Skupa u svetskim centrima, ako ćemo govoriti o opremi koja se primenjuje o vrhunskim hiruškim zahvatima, ona je do 5-6 puta skuplja. Ono što smo mi dogovorno želeli jeste da našim ljudima najpristupačnije pružimo vrhunske mogućnosti savremene oftalmologije, jer tragati za pomoći, to je bilo jedino moguće tragati u inostranstvu, ali teško je
doći do vodećeg imena baš u tom svetskom centru, zato što i tamo postoji. Postoji daleko kvalitetnija standardna oftalmologija nego što je kod nas, ali ovde radimo van standardne, znači one izvanredne, vrhunske hiruške zahvate koje su locirani samo na nekoliko mesta u svetu, a to je skupa hirurgija. Ja kod njih kad sam čekao i sedao, izvinjavam se, sedali su i stranci. Znam, to i to je jedan mladi bračni par. Jedno sam pokušao da čujem ko su. Bilo mi je sumljivo da li su Danci, da li su ono ovo, ali neki jezik su govorili, sedeli su tu i čekali. Svakog dana može da se vidi. Počeli smo sa tim šta povezuje naših troje gostiju danas, odnosno četvoru, uključujući doktorku Marinu, ali ona je naša. Rekli smo katarakta i Aranđelovac. E, u tom delu Šumadije najveća zakletva koju neko može da da, ako nije u dete, onda je kad kaže očiju mi. Je li tako, Aleksandra? Da. To je, da. Znači, ultimativno, kad se kaže očiju mi, tu nema laži. Gledajte nas sledeće subotu u ovo vreme. Sa nama danas bili Rodoljub Zečević, Aleksandra i Nikolina Jemrić i doktor Marina Dragović iz specijalne bolnice Sveti Vid. Hvala vam svima. Hvala vama. Hvala vam što ste nas gledali.